Biti žena i u Srbiji, a i danas u svetu nije tako lako, posebno ako želite da se ostvarite i profesionalno i da u porodici se ostvarite kao majka, kao supruga, sestra, roditelj, i ako želite da imate i neku drugu ulogu u društvu. Mi smo nekako, boreći se za tu rodnu ravnopravnost, samo prihvatile mnogo, mnogo novih obaveza. Sve ono čime smo se bavili ranije, to je i dalje ostalo u našem portfoliju, što bi rekli. Pa tako pokušavamo istovremeno da izdržimo i pritisak rađanja što većeg broja dece, jer je to potrebno i državi u ovom trenutku, odnosno Srbiji, da opstane u ovom svetlu gde u celom svetu je, rekla bih pre u Evropi, sve manji i manji broj ljudi u državama, i ove godine mi imamo rezultat kojim ne da ne možemo da se pohvalimo, nego on sve lošiji i lošiji. Ove godine je 40.000 ljudi se manje rodilo nego što je umrlo u Srbiji. Do sada je trend bio 30.000 ljudi godišnje. Tako da natalitetu svakako moramo da radimo, ali ako tražite od žena u reproduktivnom periodu da rađaju što više, vi morate kao država da pokažete podršku. Da ta podrška bude vidljiva ne samo u pomoći u materinskom dečijem dodatku. Država mora da ima sisteme koji će toj mami omogućiti fleksibilno radno vreme. Ona ne može da bude kažnjena u svom napredovanju u karijeri zato što je bila trudna dva ili tri puta ili koliko ko već želi. Moramo i na taj način da pokažemo da smo fleksibilni. Moramo za ova nova zanimanja, za veliki broj zanimanja koji se rade od kuće, koji se rade online putem računara, da pokažemo da će država apsolutno da da ista prava kao toj vrsti preduzetništva i toj vrsti rada od kuće, kao i nekome koji je zaposlen u državnoj upravi ili u bilo kom drugom preduzeću. Ima mnogo prostora gde možemo zaista i mladim roditeljima, podjednako i muškarcima i ženama, da pokažemo da država računa na to, da ne samo da treba da nas bude više, nego da ćemo i biti podrška kasnije. Drugo, i kada se rodi to dete, i kada pomognete oko onih osnovnih stvari, a stvarno danas imati bebu, to nije baš tako jeftino, posle toga treba da pokažete da pratite to dete kroz vrtić, kroz školu, kroz obrazovni sistem, kroz studiranje, pa onda on već postaje punopravan član te zajednice koji može da doprinese. Ali za sve to, lično sam borac za to da mame sa troje i više dece dobijaju nacionalne penzije, odnosno ukoliko žele da se opredele za tu penziju, a nezaposlene su, to je sasvim moguće, a naravno ona žena koja želi da se profesionalno ostvari, nju niko ne sprečava da ovo samo postoji kao jedna opcija. To nije toliko lako u ovom trenutku, nisam siguran da to naš budžet može da izdrži, ali ja sam zagovornik toga i insistiraću da ta priča o natalitetu u Srbiji ne sme da se završi samo na papirima, ona mora da živi na terenu, jer svako ko u ovom trenutku ima bebu kod sebe ili okružen malom decom zna koliko to nije lako, ne samo finansijski izdržati, nego koliko to zahteva i da napravite, da odgajite jednu zdravu, stabilnu osobu koja je svim ovim izazovima koji danas postoje i ono što društvo inače čemu su izložena naša deca i mladi, da sve to prevaziđu i da izrastu u zdravu, ozbiljnu čoveka koji će sutra imati svoju porodicu, koja je stabilna na svom poslu, u svojoj profesionalnoj karijeri, ali istovremeno i ozbiljan član društva. Vi ste svakako poznati i kada ste bili narodna poslanica i sada kao ministarka, upravo neko ko drži tu žensku stranu. Osnovali ste i mrežu gradonačelnica i predsednica opštine. Koliko vas upravo to raduje i koliko žena ženi treba da bude svojevrsna podrška? Upravo to što ste vi sad spomenuli, ništa nećemo da uradimo ako budemo samo zahtevali od žena: moraš da budeš uspešna, moraš da budeš mama, moraš da budeš ovakva. Da ne pričamo o tome koliko je danas imperativ da neko pristojno izgleda, da smo zdrave, da toliko ima stvari koje se pred nas postavljaju, šta sve žena mora, a niko ne pita koliko ona zaista može. I zato je ta solidarnost, empatija, to da smo tu jedna za drugu, izuzetno važno. I mislim da tek dolazi period u našoj zemlji gde moramo na tome da insistiramo, posebno u politici, recimo, a ni u preduzetništvu nije drugačije. To je jedna ozbiljna utakmica gde sve manje ljudi razmišljaju da sa druge strane stoji čovek sa nekim svojim potrebama, željama, emocijama, osjećanjima, dakle, i uvek vidimo suparnika.
uvek vidimo nekoga koga treba pobediti. Mislim da drugačije treba da razmišljamo. I moram vam reći, spomenuli ste mrežu gradonačelnica i predsednica opština u Srbiji. Mi ih ove godine, ne ove godine, nego od ovog izbornog ciklusa imamo 22 u Srbiji, ranije je bio mnogo manji broj. Dakle, samo 22 žene su na čelu grada ili opštine u Srbiji. Ja sam ih okupila želeći da one razmenjuju svoje iskustva, da im bude lakše, jer nekako muške kolege u politici nisu uvek raspoložene da vam pomognu. I moram vam reći, su te gradonačelnice u gradovima i opštinama koje su inače u prilično teškoj situaciji, gde su muškarci već sve probali, šta je moglo, upropastili su, i sad to tako da kažem žargonski razvaljene opštine, uglavnom nije svud takav slučaj, ali kad je već sve iscrpljeno, e dajte da probamo da još žena bude gradonačelnik, ali onda ona dolazi u tešku situaciju, tešku, veliki minus iz kojeg kreće, nema mnogo saradnika koji žele da pomažu, i mislim da tu Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave i ja i kao ministar i kao političarka želim da im se nađem i da im pomognem, da možda malo ih i promovišem i da ih pozitivno diskriminišem, da dobiju malo više projekata nego što bi to bilo neki drugi gradovi ukoliko ima mogućnosti. Nismo dovoljno kao žene prodorne. Moramo da budemo uporne, dosadne, nema odustajanja. Ali u svakodnevnom kontaktu sa tim gradonačelnicama i predsjednicama opštine vidim da njima prija i to osnaživanje, i da one kažu, veruj mi, probude me u 4 sata i kažu sve je zavejano u nekom zaseoku, nema struje, tokom ovog zimskog perioda, ja ne znam, kaže, tek sam došla na poziciju, ne znam gde se nalazim, ja se, kaže, samo pitam, pa šta ste radili prethodnih decenija kad vas neko zaveje, ako sam ja sad kao nova gradonačelnica prvi problem i najveći u državi. E tu vam pričam o tom nedostatku empatije i solidarnosti, gde svi žene u politici i na novim pozicijama treba da prihvatimo kao novog igrača u timu, još jačeg igrača u timu, a ne neko kome ćemo da se trudimo da polomimo noge što je moguće pre, kako bi pokazali da žene zaista nisu sposobne. Podjednako smo sposobne kao i muškarci, samo smo možda još upornije da ne odustajemo od nekih stvari, ali isto tako smo i ponosne i možda nekad ne tražimo dovoljno pomoći koliko bi trebalo.